Pozdrav svima ljudi, Zlabo ovde i danas imamo tu čast da igramo protiv tatinih sinova. Znači, danas ćete moći da vidite odlične igrače. Ovo, idem na Discord, ko hoće neka dođe na Discord, ako je tu Akila. Ovo, ekipa isto, Tole će sad sa mnom, već je Tole došao, evo ga, desi, Boki. Pozdrav svima ljudi iz Labo ovde, salama tuti. Pozdrav za Patrika, pozdrav za Pavla, pozdrav za Bakira. E, Aki, sad mi kaže Tole, brate, da si mu igrao Grand. Pozdrav za Luku, pozdrav za Itzpeka. O, bravo, bravo, bravo. Tatini sinovi 2, to je to. E, ovako. Ja zabao. Oooo, gde si masteru? Nisam te zaboravio. Naš prijatelj? Nisam ga zaboravio, brate, nisam ga zaboravio. Ako prijatelj. Evo, možemo master. Da krenemo. Ajde, ko igra prvi? Neka Akila piše parove. Pozdrav za Neighbor Hood Nimroca, pozdrav za Petra Volarića, pozdrav za Arkana. Noš, pozdrav za Ramba, evo i Ramba. Noš je zla boj, jebo kalifu. Zlabo, pozdrav me reci za najbolje igrača Balkana. Pozdrav veliki za Škoru. Ništa, ajmo po redu, brate. Ajmo po redu, onda kako, ajmo po redu. Škora, no, skill. Pozdrav za Elka, pozdrav za Bojana Kinga, pozdrav za sve koji gledaju, čekajte, pustim neku muzikicu. Nešto. No, shit, blabo, jebo kalifu, jebo kalifu, jebo kalifu. No, shit. Tako, wow. Hoće biti sutra streamanom polufinala oba meča. E, Patriče, vidjet ću, brate, zato što imam neke obaveze, ali trebalo bi. Armageddon i Spartacus. Znači, prvi meč Armageddon i Spartacus. Pozdrav veliki za Kupusa, šalim se, pozdrav veliki za Hasu, desi Haso, Babuka, ulijeće klizićim, bit će crvenih kartona. Ajmo da otvorimo ovo, ljudi. TS2, općenito šalje request, tako je. Ništa, ajmo. Što ne tražiš karticu tu na Sonyu, brate, dok ne istekne ovaj. Tražit ću večeras, nisam tražio ni kod sebe, brate, neko od njega. Idemo, znači, kreću prvi meč Spartacus i Armageddon. Pozdrav veliki za Cou Proa. Jeste Tolu u lajvu. Šta zla je radi u crvo igra Double Golem Deck. Jebate, uvijek proti kojeg ja igram ne dođe i proti nekog drugog moram. Nije ti došao Tux, brate, čuti. Pozdrav veliki za Vladu Šušnjara. Da vidimo zašto se odlučio Armageddon, kakav je ovo dek. Koja muzika, ljudi, ovo udara u glavu. Želim da me Tole komentariše, hoće. Tole će da ti baca komentare, brate, bez frke. Ko je to, Arkan? Arkan, brate. Isto Arkan kreće po levoj strani, Arkan gazi levi lane, gazi Arkan, isto ti ovo. Joj, kako to je moguće, da vidimo ovo, da vidimo, da vidimo dobar push vamo po ovoj strani. Ali ima ovo malo čudance, ali pravi Armageddon, lab damage vamo, pozdrav veliki za Lunu, evo Lune. Da vidimo kako se odlučio se brani Armageddon ovde. Jel streamaš nas večeras? E, Haso, mislim da ću streamati ovaj Global Empire i Crow Pro, brad. Da vidimo, evo ga, Double Print Stack. Pozdrav za Bruninja, Bruninjo Place. Crow Pro, da vidimo vamo, evo i Akile, veliki pozdrav za Akilu. Akila je došla da nas nadgleda ovde. Opa, loš tornado, da vidimo. Bije vamo Print, dobar napad. Kako sam pristrasan, ljudi, pa vi reci da nisam pristrasan. E, neću ovako, stvarno nije u redu da budem ovoliko pristrasan. Pa naš je gore, a? Pa naš je gore, brate. Svarno mnogo... Dobar, jedan dobar damage, dobar damage. I ovdje bi trebala padne kula, sada vidimo, pada i druga kula. Svaka čast Armagedonu. Pozdrav veliki za Bruninja. Armagedonu. Čekajte da namestimo mikrofon ovdje. Zlabo, jel očekuješ pobedu? Brate, očekujem. Pobedu, derbiju. Pozdrav za Adina Vracu. Pozdrav za Škoru najboljeg igrača na Balkanu. Da vidimo, da li će ovo biti... 3 krauna. 3 krauna, ili. Ili pizu, nima skrivi. Šta radiš ti, Boki, brate, na šta je ovo, neki zvukovi. E, Arkane, ne znam koji si, brate, vidi tamo, brate, ne znam stvarno.
ti zapo, uvek kad kažeš Arkan, ja mislio da ti goviš u meni, zato što moj nadimak je Arkan. Nisam znao. Zlabo, da li veruješ da Aki može do svoje prve pobjede u ovoj ligi? Verujem, brate Aki, ja verujem u tebe, brate, verujem! Pozdrav veliki za Ludog Jocu! Znači, Armageddon ovdje ide na 3 krauna, vidjet ćemo što će uraditi, ali napada žestoko, pokušava da dođe do 3 krauna, da vidimo... Da li će, jedan će da proda vamo, prodaje jedan tower, ali to je to, GG. Znači, 3 krauna uzima Armageddon i 1-0 za Zlabo Army. Pozdrav veliki za Ludog Jocu! U smrt bakicu ga stisao, ba to ne puštaje. Armageddon dobija prvi meč. Zlava, ja žurim koji sam po redu. Jocu, brate, nemam pojma, ne znam, sad ću ti kažem koji si po redu. Bukvalno radio sam cijel dan, malo bi sam došao kući, nisam stigao ni da pogledam, evo imam 9 poruka na fejsu. 8 zahtjeva. Čekite ovako. Balkan Clash Royale Liga, sad ću da kažem ko kako igra, brate. Drugi meč, znači treba da igraju... Ludijot. Evo ga ovako. Gladiator i Shark. Gladiator. Kreću meč, Shark i Gladiator, sad ćemo vidjeti. Pozdrav veliki za Bruninja, kaži Bruninjo, ja sam sad ušao u Zlabu Armiji kad si ti izašao. Važi Bruninjo, mogu ja ti pokažem svoj skill posle streama, može. Evo ga i Hazy, pozdrav veliki za Hazy-a. Gladiator. Da vidimo, odlučio se ovdje Shark za... Zanimljivo, odlučio se za ovaj novi bait sa Valkyrom. Mada imat će ovdje velikih problema zbog... Kakav je ovo dek? Lavalon! Kakav je ovo dek? El Padron! Kakav je ovo dek gladijatora, ljudi moji? Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji? Kakav je ovo dek? Ja ne znam stvarno šta je ovo. Ja mislim da je ovo Lavalon. Jeste, ali gledaj kakav dek, neki preskup. Pozdrav za Karla Odaka! Ovo dobar damage na ove strane. Dobar, gladijator napravio odličan damage na obe strane, ljudi, meni fali neki sok. Zlabo, ako bude 6-0, ili si igraju meče i do kraja ili odmah gotovo? Igraju se do kraja, brate, pošto sve zavisi od bodova, znači cepamo do kraja. E, da vidimo sada. Gledaj, koji stok najviše voli. Samo 2 litri to šta mi Tole kupi. Tako je, bre, dvojki. E, pitate Arkan što da igra, koji dek? Ja mislim neki double golem, pošto ja volim te double golem dekove, brate. Igraj Clash, budi Zlabo Dash. Da vidimo sada ovo. I loše postavljena Tesla ovdje udara, znači lava bije kulu. Zlava je omiljeni sok. Samo 2 litre. Šta kaže, ovaj gladijator izgleda igra draft. Ali bukvalno, kaso, brate, šta je ovo? Ali dobro, da mi je dobro. Pozdrav za Njegoša Stolića. Da vidimo sada, odličan potez gladijatora. Zaustavi ovdje Tole. Šta imaš da kažeš za moj grand? Tole ima da kaže da si profi, Aki. Ništa drugo. Da sam veoma zadovoljan. Tako je. Još sam dobio legi iz česta, vrat. Kaže, Stefan, kad će ZU VS za na 25-25? Brate, pa to je ludnica neka. Udvim ovdje sada, odličan loš sada potez gladijatora. Odlazem u obe kule sada. Vidjet ćemo šta će sada da uradi. Biće ovo zajeba to. Biće mnogo zeznuto. Dobro, on ima, pokazuje ovdje šta ima. Pa kad ne vede što obilođu grupu, poređujete iz tog razloga. Ajde, da vidimo sada da li ima nešto da brani ovdje. Au, gladijator ovdje ne uspeva da uzme ni jedan. I to je 1-1, ljudi. Shark. Gladijator izgubio meč, znači... Dek je neki baš čudan, brate. Ali, šta se radi, to je to. GG. Čekajte, ovdje ko ovo lupa soda. Bum, šakalaka. PTV vs Enis. Šaka šalje request. Kaže, gladijator igra takozvani, zatvori oči, biraj kartice deka, ali bukvalno. Zlabo si vidio kako si igra. Bravo, Armageddon, svaka čast. E, Tole, zatvori klan, brate, tamo da ne ulaze, nećemo moći se vratimo poslije. Pa, closed je. Mislim, invite only. Idemo da gledamo, znači, Enisa i ovog bum šakalaku. Bum šakalaka. Ima mjesto. Armageddon se vratio. Ne igram. Ne igram ja danas, ljudi. Uuu, dobar fireball ovdje, bum šakalake. I bum šakalaka
čini mi se da igra neki bet. Vidjet ćemo, za sada još rano da pričamo o tome. Nije bet, znači evo ima bandita da ga boli ovaj glava. Let's take it. Mislim da znam šta Enis igra, ali nećemo da otvorimo. Boom, ne kopiraj me, bit će Belaja. Znači ovaj boom šakalaka kopira Hasudina, što nije dobro. Znači, ko kopira Hasu... kakvo zustavljanje, kakav je. A ovo je ovaj, kako se zove... Revir. Ba da. Morao da, mada i on pretpostavlja šta je, vidjet ćemo. Zlabo smem, ja i Goblin kod vas su za. Brate, kad dođete do 4K, može. Enis igra moj dek, kaže Škora. Brate, ovaj dek je opšte poznat, naboli ga. Nećemo, mare, da psujemo. Ožda vas akceptam sve u klan, ili neko drugi. Da vidimo. Lepo, Enis ovo zustavlja. Pozdrav veliki za Hrvatsku. Mogu biti lider unuka. Bakire, i oca vodi unuke, tako da, brate, jebi ga. Šta je tu, je, nema sada novih lidera, i oca vodi unuke. Koji je oca, ludi oca? I oca, ludi. Sa drugim akauntom. Da, sa slabim. Uuu, kakav sada potez. Dobar. Gde nam je oca pobjegao sad kad sam mu rekao? Ne znam gde je oca zbrisao, ali da vidimo. Napad ode i dalje, Enis. Postavlja Teslu, ali imaće ovdje, čeka Enis, čeka kraj Enis i sada mislim da će krenuti Graveyard, tako je, očekivali smo ovdje Graveyard, da vidimo sada šta se dešava, napada ovdje agresivno Enis. Pozdrav za Jafu Kinga, mada odlična odbrana Enisa, to jest, ne, boom šake lake, više ne znam ni šta pričam, ljudi, ponela me atmosfera. Gledaj, igraš li se? Malo, brate, igraš li se? Samo u slobodno vreme. E, da vidimo sada, odlična odbrana, da vidimo sada, da li ima Graveyarda ovdje, ima Graveyarda, da li je to na vreme, jeste, e, da vidimo sada, dobar push, pravi se ovdje. George Bush. Odličan damage je primio ovdje boom šakalaka, e, da vidimo sada čime će ovdje brani. Ovo se završava sa poizorom, ba to. To, još je rano za to, ali da vidimo, sad ide Graveyard, još jedan, da, očekivano, Graveyard ide ovdje. E, da vidimo, da li ima sada, kvalitetan poison, vrlo, ali Zepu je ovo, da vidimo, i ovo je GG, Enis donosi drugi bot za Zlabo Armiji. Što bi rekao Gagi, šta bi Gagi rekao za Ramba Kids, dobro, Vlado, brate, nemoj da opet se svađamo, brate, pusti, ajde. Za jo, da ti kažem šta sam ja i moj drugovi uradio ove nedelje. Šta brad? Ovako, mi napunili balone vodom i otišli negde, sakrili se i bacali balone na kola. I ovako... Niste gori od Janka. I treći put ovako, razbili šoferku. Kako je to moguće? I na kraju policajci su nas jurili. A ja se ovako, odmah prošli pored mene, ja se ovako sakrio sa drugima. Kakav si pobegljiva. E, Akila, možda dođeš na Discord, brate? Da koga kikaš? Nemoj. Medo, Bruno, dobar log, sada vidit ćemo. Medo, Bruno, ne ponašaj se ludo. Pozdrav za Jelenu Josipović, a vodi za sada Zlabo Armiji. Tačnije, ovi moji su novci. Ko je ovaj s tobom i toletom u kalu? To je master, ljudi. Kakav je ovo deck s bomberom. Prvi put da vidim bombera, ljudi, ovako. Medo, Bruno, mislim da igra X-Bow. Vidjet ćemo. Trebalo bi da je ovaj X-Bow. Klasik X-Bow. Pa možeš imati problema. O, Arkan kaže da je ovaj osvojili turnir ono sad u svaka čast. Zlabo, ko je s tobom kao toliko i master. Pozdrav za top kanal 10. Evo. Da, očekivan X-Bow ovdje. Sad ćemo da vidimo, evo Tesla, imaće baš velikih problema. Giant je tu, ljudi, baš onako veliki problem. Veliki counter. Counter. Loš sada predikt ovdje. Ali,
da vidimo šta su pripremili. Koji master je XXX master ili master? Ne, taj master nije taj. Niste rekli šta da igram. Arkane, brate, igraj šta hoćeš, brate. Evo ga, master. Rek sam štrao. Tako je, Zlabor, reklamiraj Zlabove unuke. Eto, ljudi, ima mjesto u Zlabovim unucima. Ako nema klan, neka uleti. Da mu ne bi letalo nešto drugo. Da li ima loga? Evo loga. Dobar log. Biće ovo težak meč. Dobar. E da vidimo sada. Ne sa Xbox deck. Bruninho place za Crow Pro. A, dobro, odgovara. Kila ode. Ove strele sad ja proizvodim na WC šolji. E da vidimo sada ode. Da li ako ima ode sada. Da, fireball, odlično, fireball ode sada. Lepo, lepo ovo zaustavlja. E da vidimo sada. Da li ima vamo. Ne može ovo da napada. E, napada drugu stranu, da vidimo da li ima nešto na drugoj strani. Ne, nema ništa tu. Joj, loš predikt sada, ali dobro. Ko sljedeći igra? Sad ću ti reći ko sljedeći igra. Sljedeći igra... Aki i Duki. Duki, FTV i Aki. Pozdrav veliki za Farija. Gdje si Fari? Ko igra sljedeći? Aki i ovaj, Aki i Duki. Joj. Kako sam ti igrao za ovo? Arkane, kad ti igraš, sad ću ti reći, igraš brate, Bob graditelj, posle, znači, posle Aki igra i oca, pa igraš ti. Ili, šta si dešao ako bude nerešeno? Ne može ovaj da prođe uopšte. Ne može brate da prođe nikako, ako bude nerešeno, mislim se da ostaje tako 1-1. Mislim, bude nerešeno, to je to, piše se to što je taj rezultat i to je to. Opa! Lepote sada da vidimo! Sada je nadrljo. Dobro, srećem ima. Srećem ima. Fireball. E, da vidimo. Sada vidit ćemo. Ako izvuče Medo Brundo ovdje nerešeno, to će biti odlično, ljudi. Treba Xbow na most, nego na sredinu. Sad ćemo vidimo. Ne može nikako da prođe ovdje. Znači, baš mu je nemoguće da prođe. E, da vidimo sad, dobar. Da li ima sada loga? Mora da čuva log vamo, da, evo loga. Dobar. Pita Supercell, Van Wilda, šta je skill, on odgovori, ne znam, zato što igram Giant-a na BRCL. Prati, Giant je skill. Tim, ti igraš peku. Evo, dobro, odbrana. Sada da vidimo sada šta će. Ne može uopšte da krene. Da li ima loga sada? Evo, da vidimo sada ovdje. Lep potez. Roka vamo. Lokos i X-Bull. Da vidimo. Opa, ne može da prođe sada. Solidan damage i naneo. Sada ako mu prođe bukvalno par pušava, ima još minut. Vidjet ćemo kako će sada ovo da brani. Ovako, dobro. Evo, da vidimo sada da ide... Da li ima loga? Evo ga log na vreme, tačno, potrefljen log. Baš onako kako ja volim da bacim log. Šalim se, ložim vas. Šta kaže, Alez. Da vidimo sada, evo, vamo, da vidimo, da vidimo. Ola mu čačos, braćo. Da vidimo sada, evo ga. Ne može, Giant odmah nema šans. Dobar pote sada, da vidimo ovdje šta se happenduje, ništa, ne može da prođe, da li ima loga sada, na vrijeme, evo loga, dobar log opet, Tanki Online, ja sam izašao iz tog klana, zovem se Alex, sigurno znate, evo, verovatno da znaju, brate, ja ne znam, pozdrav za Mojketa, da vidimo ako se zustavi sada Giant, to će biti odličan damage, vidjet ćemo, loš sada, loš ovo, nije ovo trebalo, zato što nema sada log za gang, ali vidjet ćemo. Hoće da ga navuče da baci na hordu, brate, ne, tačno, sada pokušava sa hordom vamo i logom. Nema, dobro, izvuko se Medo. Medo se izvuko ovdje kako je mogao da prođe, Medo je prošao, odlično, tako da, nerešeno, ljudi. Hoće streamati PvT. Neću, brate, streamovat ću Global Empire i ovaj Crow Pro. Ništa nerešeno, tako se upisuje, brate. Sljedeći meč igraju The Duki i Aki. E, ljudi, fali mi nešto da...
Bruninho, please, pročitaj moju poruku šta si rekao. Mogu ja sljedeći meč igrat u BCR, brate, vidjet ćemo, sad imamo mnogo dobru ekipu, realno. Ovo nam je odlična ekipa sada, ali vidjet ćemo. Zvaja kakav je onaj Ricardo Gomes. Brate, rasni strelac, znači kao ja, danas sam inače ljudi radio u tempu i šutirao sam penale, znaš, bilo, šutiraš, kupiš čips veliki i imaš da šutiraš 6 penala. Ja šutirao 6 penala, pogodio 3, dobio korpus za čips. Pa vi recite koji ode profesionalizam, brate. A kome si šutirao penale, vazduh? Brate, virtualno, znači imaš onako zamišljenu loptu i treba šutneš. Ja dok sam ukapirao kako se šutira, posle samo roka i bato bam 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 i napunio to i čao zdravo. Jeste, može se dobije to. Može, može. Ja sam samo pitao kako to radi uopšte. Brate, ja sam se pitao kako radi, znaš. Baš mi čudno bilo. E, da vidimo sada, Duki igra, izgleda onaj dek. Ark igra i njegov što ima to da ima. Prva liga jeste, prva liga je od 8, brate. Da. Lepa Valkira, ljudi. Koliko je pojačana Valkira sad sa ovim novim update-om, to je havarija, ljudi. Al bukvalno Kira i ja i Vizan dovodove kompetencije. E, da vidimo sada. Da vidimo sada, nema čime da brani ovo. Ali ima log. Lep potez. Rezultat trenutno 2-1 za Zlabu Armiji. I evo, joj. Da vidimo da li ima čime će da brani ovo sada. E, ovo nije dobro sada. Aki će ovdje primiti damage i to veliki. Iznenadio ga je s ovim dekom, realno gledano. Ali šta je, tu je. Aki mora da čuva log, ljudi, ovdje u ovakvim mečima morate da čuvate log. Ko je Borko Kostić? Borko Kostić je tole, ljudi. Zlabo, igraću deck koji nikad nisam, tako da izgubim, nemoj, molim te, brate, igraj nešto što znaš. O, da vidimo sada, lepote sada. Da li ide Valkira prva? Ne ide, Valkira nije uspjela da stigne, lepo, zaustavljena. Da li ima jednog hita? Ima jednog hita. Zlabo, napravio sam sve što sam mogao. Opušteno bre, brate, nemoj da se sekiraš. Sekiracije bez. Izgubio gladijator. Jeste, izgubio je gladijator, tako da, opušteno, bez sekiranja. Uuu, dobar sada. Odličan potez ode, da vidimo. Evo dobrog poteza, Akija. Prolazi Aki, Hog. Aki ulazi po levoj strani, Aki. Kakav centar šut, kakva šansa, ljudi. Ali Kanter ima Duki, ima veliki Kanter i sad će ići vjerojatno, da evo ga, ali Aki predvideo ovo i bacio Valkiru na mjesto. Dobar damage. Prima Aki veliki damage ovdje sada, ali bolje to, bolje išta nego ništa. Da vidimo sada 10 sekundi posljednjih, odličan potez Akija, da li ide win? Uzima Aki tower i da li je to pobjeda, jeste pobjeda, 3-1 za Zlabu Armiji, kakav meč ljudi. Ko osvaja svjetsko prvenstvo? Zlabu Armiji. Zlabu Armiji osvoje. Čampioni. Prva pobjeda za Akija u ovom, to jest u ovoj ligi za Zlabu Armiji. Ooo, ljudi, prvo ovako da čestitamo Đuki, ljudi, juče u Adri, svaka čast. Znači, Đuka pokido juče Adriju, nisam mogao da verujem, znači ono, komentarisao sam ti svaki meč Đuka, brate, stvarno ono, ludnica. A onda sad kaže Đuka da sam killer najveći, pa brate kako da ne, najjači sam bre. S kim pričaš, Slavo, sa toletom. Evo ga, znači Lord i Ludi Oca, to je to. Ali Čipo, ljudi, i Čipo skill, stvarno Čipo odigrao juče, odlično i svaka čast. Kaže, Kila, čestitke Đuki što mu je netko igrao, svaka čast. Đuka, ajde priznaj ti nama sad ko je igrao, brate. Pozdrav za Maraca, kod mastera, Marač, kako već. Ajmo ljudi, za Ludog Jocu, sada svi. Neko je ostavio sub, ali nisam video. Ljudi, Čipo, kaže Đuka, on igrao mu Surgical Goblin. Pa znači ja, brate, koliko... Ovo, ja neću da priznajem tamo da sam ti igrao, brate, sredi, pošalji mi nekih 500 evra, znači... Ovaj, da sredimo to, da ne bude, znaš, on igrao ti Zlabo, brate, ne, da se ne priča to, razumeš, se ne čuje mnogo, kako se zove. Zlabo skill. A, da, Zlabo skill. Evo ga, to se zna, brate, zna se ko je najveći skill ovde trenutno. Borno, nisam skonto da igra Grave, ali sam onda bio agresivan i izvukao se. E, da vidimo sada. Ovo je golem deck. Da, i to onaj... Ja mislim da je ovo onaj novi, ovo je onaj novi deck. I dalje Akila misli isto, ali bolim me.
Đuka, stvarno, brate, evo ja ti se divim, ono, pokido si, brate, be sad može ti kaže ko šta hoće, e da vidimo. Dobar damage ludoga i oce, dobar damage ludoga. O, kaki su ovo dekovi naših igrača, ljudi, ovo je ludnica, da li će biti jedan hit Valkyrie, hoće, odlično, bravo Aki, brate moj, još jednom čestitke Akiju, ljudi, Aki je odigrao malo pre odličan meč, i da vidimo sada kako odlačenje ludoga i oce, zustavljen mega minion, e, kreće golem, ljudi, jeste golem dek. Odmah sam predvidio da je golem. Mnogo mi je pojačana. Mnogo je pojačana ova muzika, ne čuje se najveći doktor ovde. E, da vidimo, kreće u drugu stranu napad. Zaustavljen je vamo. Ljudi, trenutno streamuju, znate ko? Anđela i Nađa. I vi niste uz Anđelu i Nađu, nego ste uz Labu. Šalim se. Gamer TV, kako se zove turnir? Brate, nije turnir, ne znam kom turniru pričaš. Ovo, mislim, stvarno nema pojma. Uuu, da li će... Ovo je liga. Dobre, dobre, bit će dva hita vamo. Dao sam Akili i Dojči da porede igraju na mom akauntu. Pa da, videlo se to. Šalim se, priznaj brate, ja sam ti ja igrao, najde ne bude frka, znači bolje priznaš. Uuu, dobar potez sada, Ludog Joc je pravi odličan damage sa Hogom. I evo Tesla vamo, Lord nije pokazao, ja mislim da čuva, mislim da čuva Hordu, ali nisam siguran, Hasudin igrao, da. Cenim da je Hasudin to, ljudi, znači velike su šanse da je Hasudin juče igrao kod... Joca je ovu kulu skinuo, tako da je u velikoj prednosti. Vidit ćemo, samo vidit ćemo. Da, ali evo ga, loš sada, nije trebalo, nije trebala Tesla sada. Joco, greška, greška je tu bila velika, ali da vidimo sada. Pa nema vremena za golema da stigne do kule, imate na 15 sekundi. I da vidimo da li ima sada Fireballa, znači ovdje je Fireball i Log završavaju. Vidjet ćemo. Joca ima veliku šansu za win u ovom meču. I evo Loga, i to je win, ljudi, to je 4. Je li tako? 4-1 za Zlabu armiji. 4-1. 4-1. Pozdrav za Seidoksa, evo ga, Seidoks, ljudi. Veliki skill. 4-1. Seidoksa sprobano, Seidoks. Da. GG, i sada igra I'm the best, znači igraju I'm the best, pozdrav veliki za Dejana Dimitrijevića. Evo ga, Bob graditelj vs I'm the best, Bob šalje request, idemo da gledamo I'm the besta, ljudi, ajmo da vidimo kako će da odigra on. Znači... Ja komentarišem Markana, ja komentarišem Markana. Ajmo, ajmo, ajmo da vidimo ovo. No še, Arkan zgazio nam Boba. Gazio nam Boba. I da vidimo sada, kaže, propala mi deca od kad sam ih napustio. Ko je sljedeći, sad ću ti reći ko je sljedeći, brate, sljedeći je Rambo, pa ide Bakir, pa Škora. Naš je Rambo, pregazio Boba, pregazio Boba, pregazio Boba. Bup, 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 bup. Ooo, kaka pote sada sa ovim malim tičurinama, tičurinke. Noš je... Dobro, prima damage sada. Noš je Arkan. Ja bih zamolio sada da dođu na stream, znači ovdje prisutan Đuka i ovdje prisutan Nakila, malo da se sprdamo, pravimo neke zebancije, što bi rekao Jankezi i tako, Tifa Zončići. Kako Škora igra kad je juče bio u elitama? U kakim elitama, brate? Škora je naš, brate, cijelu nedelju, Vlado. U stvari, prošle nedelje igrao Škora za nas. Tako da, brate, ne znam o čemu pričaš. Eto, jesi ikad dobio donaciju? Jesam, brate, više puta. Pozdrav za Tinu 97, evo Tine. Da vidimo, probao je da odvuče ovde. Znači, kakav potez. Psst. Ovog Cejduksa. Juče izašao iz elita. Kakih, bre, Vlado, šta pričaš, bre, Vladimire? Možda je bio onako na kratko. Znaš i sam da je juče, ne znam brate, ne znam, juče sam isto radio C1, ali svakako cele je kod nas, prošle nedelje isto bio kod nas, igrao je za nas, BCRL, tako da, naš igrač brate. Uuuu. E pa to, svađa brate, izašao i Aki ako ćeš tako da gledaš, kad si došao da se svađaš brate, izašao i Aki za vreme svađe brate. Uuuu, lep. Ali odlična odbrana. I da vidimo sada, evo, Minera. Evo Minera, da vidimo. Ne, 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 ne. Šta radiš u CR? Molim Borna Jagić da mi odgovori. Nema, na to pitanje vam Akila ne može dati odgovor.
Jer veoma je čudnovato, a Kila ne odgovara na čudnovata pitanja. Hvala. Za Jovo. E, brate. E, za Jovo. Znaš šta ti treba kad igraš CR? Šta, brate? Kill. Ma to ne. Fon. Šta? Fon. Uvijek ima rezervni telefon. Ne, ne treba to meni, brate, ja sam profesionalizam i bez toga i s tim. I uvijek sam profesionalizam. Da vidimo, nije zahvatio ovdje sada. Da vidimo da li može da odbrani, može lepo da odbrani ovo. Da vidimo, opa! Lepo, Zlabo, ko je sve vino za vas? Aki, da vidimo lepo te sada, lepo čita princezu. Lepo čita princezu, da vidimo sada ovo. Kakav damage prima ovdje. Kako čitanje princeze? I ako ima sada ovdje, nema za... Ovaj, kako se zove, da vidimo da li ide log, predikt, nema predikta loga, troši eliksire i pašće ovdje i ovi minjoni, vidjet ćemo, sprovedi me u kol, Zlabo, čekaj brate, sad ću, jesi došao samo, jesi, evo ga, u druženju je. Pozdrav veliki za Sedoksa, Sedoks, brate, samo stišaj me, da se ne čujem tamo. Ovo zvuk, čućeš ga ovdje onako. Pada ovo. Da, loš sada, loš potez, ovdje mora da ide, znači ovdje ne sme ovako, ali dobro zustavlja, ipak dobro zustavljeno ovo. Znači sada će ovo biti veliki problem. Veliki će ovo problem biti, ali čita, dobar potez sada, da vidimo samo šta će se desiti ovdje. Ide, i ovo je GG, 5-1 za Zlabo Army, ljudi, kakav meč. Orkari. Pozdrav veliki za Lolu Polu, za nas su vinali Aki, Armageddon, Ludi Oca, I'm the best, i ko je još vino za nas, brate? Arkan. A dobro, on sad igrao, ne znam ko je, čekaj, sad ću ti reći. Medobrundo igrao nerešeno. Da, Medobrundo igrao nerešeno. Ništa, sad igraju Luki... Armageddon. Ne, sad igraju trener Lovra i Rambo. Evo ga, krenuli su meč. To je to bre, Aki, to je to, kidamo, vato. Pozdrav veliki za Nenada Gorgijeva i pozdrav veliki za Filipa Skila. Naravno, i Zla Gladijatora. Pozdrav za Dupe, 0-1. Treba nam jedna pobjeda, da vidimo sada. Kreće Rambo agresivno sa Minerom. Rambo zgazi ga. Opa, da li je ovo isti, da li su ovo isti dekovi, kao... Opa, da vidimo ovo! Ovo je Lavalon. Lavalon, pretpostavljam da je Lavalon, ne, nije Lavalon. Ne, kao nijedan i drugi nisu. Zlabo, tole, šta da igram? Ovo je peka, brate, peka kaže, deka možda. Kaže Akila da imamo još jednu pobjedu, znači to je 6-1 za nas, brate. Ovaj Luki se nije pojavio. Pa mi smo dobili ovaj meč, ljudi. To je to, 3 boda za Zlabo Armiju. Jel ima zamjena? Ima jedna zamjena, brate, u BCRL. Nenade, šteta što moraš da ideš. Zlabo da nam središ bus za Zagreb. To nam mole, šalje jedan autobus za Zagreb. Idemo svi ekipno da pokažemo tamo šta je Zlabo Armiju. Silu. Silu da pokažemo. Da vidimo, da li ima sada Tesle? Nema Tesle, ali ima... Nije dobro sada, balon je prošao i balon pravi. Kažem ti Lavalon. Ne, nije Lavalon, brate, ali... Nega me što vidimo. Ja, hit će biti balon, pa dobro, nije strašno. Nije strašno, brate, ali ništa. Jedna ukupno ili jedna u busu. Šta da igram, brzo? Škora igraj, brate, Hoga. Bruninho, šta kaže, jel ima zamjena? Ima jedna zamjena, brate, rekao sam ti. Jedna ukupno ili jedna u busu? Jedna ukupno, brate. Da možda zaigram koju ako pobedite. Vidjet ćemo, brate, za sada imam mnogo dobru ekipu. Žao mi je, Zlabo, vidimo se. Kad se mora se. Čujemo se, Nenade. Veliki pozdrav za Nenada, Gorgijeva. Došao li mora da ide. Jedva čekam gardu da igramo protiv njih. Ne znam kada igramo s njima, valjda. Ja mislim za 2 nedelje, vidjet ćemo. Da vidimo sada. Napravo gardom. Ne, loš sada potez, loš potez. Loš potez, sada Ramba, ljudi, loš potez, veoma nije predikto, pada kula, nije predikto, brate, ništa, trener Lovra će ovo dobiti, koliko ja vidim, nije predikto uopšte s Teslom balon. Loše postavio Tesla. Da.
izuzetno loše postavljena. A Zlaja, ko je napravio ovu drugu ligu? Misliš BCRL 2 ili... Šta? Šta li ima u ovom deku još? Nešto još ima, ali ne znam šta ima. Log, nema ništa. Rambo gubi. I sada igraju, sad ćemo vidjeti, sada igraju, znači... Luki se nije pojavio, igraju Danre i Škora, to je posljednji meč za večeras, ljudi. Danre i Škora. Oko je 6-2. 6-2, da. Znači ovo smo dobili. Da, da. Jedna nerešena je bila, znači... To je to, GG. Od 8 ljudi, od 8 budite svi tu jer igraju Cro Pro i Global Empire, ljudi, što će biti meč onako ludački. Otvaraj sad klan tole tamo da se vraćaju i naši. Ja, ja. I sad igraju Škora. Škora igra sada. Škoro zgazi ga. Škoro razi ga. Škoro prihvataj, brate. Kaže Zlabo tole, ovo je za vas. Ajmo Škoro da te vidimo, brate. Ajmo, veliki pozdrav još jednom za Škoru. Za nas 6-2, jel tako, desi zla. Pozdrav veliki za Nerminu Kerić. I krenuli su svoj meč. Škora i Danre. Da vidimo, Škora kreće agresivno. Hoga. Uuu, odmah Peka tu. Znači, Peka odmah radi. Kaže, ajde za VSZU. Bakire, dobio si free win. Ne igraš, brate. Free win si dobio, tako da, super. Nije se pojavio ovaj tvoj. E, ovo sada već nije dobro uopšte. Ovo nije dobro. Vidjet ćemo, ovo baš nije dobro. Baš nije dobro. Ali, uspe dobrani. Znači, Counter Deck je dobio ovdje Škora sada. Prvo velikog pekicu koji ubija ovog malenog Hogića u dva hita, ako se lepo postaje. Plus ono, elektrovizor. Ima tornada, vrate, možda ga malo sjeme. Oni ga je ostali. Bakire, ez. E da imamo, sad će Peka da radi, neće Peka, ne čuva Peku. Čuva Peku za kasnije, baca ovde minjone. Zaustavlja, odlično. Zlabo, šalji sve ispod 3.9 kao Zu. I hoću, brate, znači svi ispod 3.9, ali vidjet ćemo kada. Zlabo, sad, koji smo na tabelu? E, Armageddon, ne znam ni ja, brate, pravo ti kažem, ali još jednom sve čestitke svim u Zlabo armiju. Odlično. Čekaj, koliko mi budemo prvi da bi bili u prvoj ligi, moramo osvojimo. Ili ima neka tabela, pola idu, pola ne idu, kako ide već. Ja ne znam, brate, ja mislim da samo, kad bi došao Kilo da nam kaže kako to ide, ja ne znam, stvarno ne znam. Čekaj, Beogradski, stvarno oni. U klan... To ono polu... Jurnja, Vaza, Cuma, Eira. Kaže, u Clan Wars leadboardu smo 20. Realno, pokidali smo i Clan Wars, iskreno, znači... Juče smo bili, ušli smo u Silver trojku. Silver, da. Su svaka čast, kaže, realno. Jurnja, Vaza, Coma, Eira. Uuu, kakav potez, sada Škore, ljudi, Škora pravi odličan damage, dovimo sada, evo, pekice, da li će biti dva hita, hoće dva hita. Odličan Škora, ko nam je sljedeći protivnik, sad ću da vidim ko nam je sljedeći protivnik, ne znam ja. Uuu, dobar Škora, vidi ga Škora, što ga. Škora, brate, kida, reže. Ja mislim da li ima Fireball ovdje, brate. Ne verujem, brate. Sad ću ti reći s kim igramo sljedeće nedelje, brate. Druga liga. Ovako, da vidimo. Loše sada Škora ovo odbranio, ali Fireballom ovo ne može da završi. A Škora, da vidimo, da li ima jednog hita? Da li će biti bar jedan hit? Odlično. I završava ovo. Škora, da vidimo. Brani ovo Škora i Škora dobija, ljudi, Škora dobija meč i na kraju bijen sa tornadom, ali nema. Prvih četiri idu u playoff fazu i onda prvi klan prolazi direkt, a drugi igra za prolazak u prvu ligu sa predzadnjim iz prve lige. Opa, ljudi, pa ako budemo dobri, znači mi imamo šanse, bre. Šalim se, sad ćemo da vidimo s kim igramo sljedeći. Pazite ovako, znači, Zlabo Army, koliko imamo sad, 7? 7-2 za Zlabo Army. Ovako, sljedeće nedelje igramo sa Serbian Lords. Sljedeće nedelje Zlabo Army igra sa Serbian Lords. Za sada Srb Noble Guard ima 2 pobjede, 6 bodova.
I ove nedelje igraju sa, ne znam, sa Srb Noble Guard igra sa Balkan Reunionom, vidjet ćemo. Ali čestitke još jednom svima. Odličan, odličan. Odlično, realno odlično. I'm the best, brate, napuštaj ovo, vraći se u klan, da te ne jurimo ko prošli put. Sve čestitke još jednom. Za Zlabu Army, evo napisao je Akila ovde, GG72 za Zlabu Army. Pa pokidali smo, realno smo pokidali, da se ne lažemo. Pozdrav veliki za Vedrana Popovića, škoru sam ja pokidao u bosovima. Pozdrav za Baneta. Zlabu... Bakir već je bio koji, je? Jeste. Može ja i ti 1v1, može, brate, samo da uđem na svoj akaunt. Aj, stavno zvajo. Samo da uđem na svoj akaunt, brate, čekaj, molim te. Ovdje ću da izađem sa ovim akauntom, sa Sonixom, pošto čekam, posle igraju... Stani stvari, možda je to već napravljen klan. Igraju, znači... CPVSGE. Evo ga. Evo ovako. Samo da me ne kikaju, brate, sada. Kažu, Đuka, Saša mu igrao. Ljudi, kakva će ovo biti ludački meč? Znači, igraju Crow Pro i Global Empire, ljudi, šta reći? Znači, kakvi klanovi. Samo da zatvorite klan. Samo da im napišem, brate. Mislim, na invite. Da vam ne upadaju svi. Zlabo, ti si glavni. Gdje će tebe kikat? Rambo, brate, sve je moguće, sve je moguće. E, dobro. Ništa. Veliki pozdrav Tuk, za sve. O, preko 5k je bote igrači. Ovo su sve igrači, ljudi. Ovo su igrači, znači, evo ga je Nikola, ljudi. Evo ga je Nikola, šta vam kažem, 5800. Tux. 5990, prosti. I Zlabo, Sonix 4100. Kogod je stavio kilu sa zamenu, je napravio kriminalno dijelo. Aki se sam stavio. Zlabo, ne gasi stream. Zlabo, kad ćeš mi dati šansu? Supercell, brate, sad imamo stvarno ludačku ekipu. Tako da ne znam, vidjet ćemo, imao si šansu. Vidi ko je prvi u globalu. Sad ćemo da vidimo ko je prvi u globalu, brate. Zlaja. Ne, se, Noa. Noa prvi. Me sprdate vi, ljudi. Svaka čast. Svaka čast. E! No, možda ređeš kod nas u klan ako pričeš. Čekajte, ja ovdje sad nemam klan, brate. A ne, imam, brate, international. Ne znam kako kaže Zlaja, s kojim? Zlaja, kad će Zlabovi unuci, čekajte šta se piše ovdje. Hoćete bratski klan sa Zlabovi unuci? Zlabo... Sa igraju BBM protiv bossova. Uuu, ljudi, to je isto odličan meč. Je li Zlajo, koji smo sve na tabeli, koji prolaze u prvu ligu, ko ulazi? Znači prvih četvora, evo objasnim malo pre Akila, sad smo trenutno bili, brate, deveti, ali sad smo dobili tatine, sino, imat ćemo 4 boda, što implicira da možemo da budemo tu negde peti, šesti, vidjet ćemo sve, zavisi od ovih ostalih mečeva. Znači sljedeći varah, ako pobedimo, mi možemo budemo prvih četiri to. Da, e, ovako. Samo da uđem na ovaj drugi akaunt da requestam sebi, brate, kartice, nisam ulazio ceo dan, sramota, znači sramota. Koliko si jadan. Da. Jao, ovi što su izlazili, adirali za CV, nisu, brate. Kvalifikacije? Da, nisu. Nije ni Aki, niko nije odigrao. Gladiator nije. Hajde, vidimo se. E, čujemo se, brate, pozdravljam te. Moram nije da si imam Sokić. I Oca, Rambo, Jeso i Brunde odigrali. Dobro, odigrali su većina. E. Aki nije. Gasim stream na 10 minuta, ljudi, vidimo se tamo oko 5 do 8. Znači, tad streamujemo Global Empire i Crow Pro. Moramo da izmenjamo tu naslov i sve to šta ide. Pa, gledamo taj meč, ljudi, tako da ostanite na Zlabo kanalu. A mi se vidimo za nekih 10 minuta. Ćao svima, tamo dok se ja pripremim, sipam Sokić neki tu nešto, nek se spam vam i čao, zdravo. Muzna raja! Voltra raja. Plavno da kupim elektrovizor.